Baleri Spartak Zlatibor Vode poraženi su na svom terenu protekle subote od lidera na tabeli Beogradskog Partizana rezultatom 2-1 u okviru 23. kola Jelen Superlige. Sva tri pogotka postignuta su u drugom poluvremenu. Spartak je u prvih 45 minuta pružio sasvim solidan otpor šampionu, koji u ovom delu meča nije imao ozbiljnijih prilika. U nastavku situacija na terenu je prilično izmenjena vremenskim uslovima. Obilan pljusak doveo je do dosta proklizavanja i nesigurnih intervencija. Nakon jedne greške golmana domaćih Aleksića, gosti su na startu drugog poluvremena poveli golom Pašeka. Drugi pogodak crno-beli su postigli u 63. minutu, kada je Aleksić dobro istrčao, stigao do lopte pre Dijare, ali nije uspeo da je uhvati, lopta se odbija do Vukića, a ovaj je hladnokrvno prosleđio u mrežu. Spartak je do jedinog gola stigao u 68. minutu, kada je na atraktivan način precizan bio Milivojev za 2-1, što je ispostavilo se bio i konačan rezultat meča. Ipak fudbaleri Spartaka pokazali su u ovom meču zavidnu borbenost i zalaganje, borili se do samog kraja, ali su gosti imali više sreće. Nerešen ishod verovatno bi bio najrealniji prema prikazanoj igri oba tima. Drago mi je za pobede. Bilo je jako teška utakmica za nas, nismo uspeli da se snađemo, da se prilagodimo u prvom poluvremenu, nismo ni stvarali neke šanse, nismo uspeli da se snađemo sa postavkom igre. U drugom poluvremenu smo malo zaigrali bolje, ali mi je na kraju drago što smo pobedili. Mislim da je Spartak dobro igrao, mislim da naša mlada ekipa, jedna od najmlađih u Superligi, je pokazala puno potencijala. Dali su zaista momci sve od sebe, izgubili su, ali ja ih na ovom putu podržavam i mislim da, iako izlazimo iz jedne neprijatne serije, da je ovo način, ovakav način igre hrabro i odlučno je nešto što je karakterisalo Spartak u prethodnom periodu i nadam se da će kroz dobar rad doći bolji dan i za Spartak. Naravno da žalim zbog dva gola i načina na koji smo ih primili, jer je to bilo previše lako za nivo ekipe Superlige, ali to je fudbal i kažem, moramo da izvučemo pouke iz ovoga. Partizanu bih poželeo puno uspeha i sreće u nastavku prvenstva, naravno i trofeje, a kažem našim igračima da izvuku pouke i da nastave dobro da rade. Hvala.